I pođo svima ljudi, ovo je najnoviji video GTA 5. Ne, šta je se, nije GTA 5 u pitanju. Dobro, da budem iskren, u pitanju je... Izvinite da što mi je ovako... U pitanju nam je danas... Nam je u pitanju... Ne mogu bi da nađem lijepo mjesto. Evo ga, i danas ćemo igrati Stickman Fight. Vidite što je ovakvo. Ali, ne znam zašto. Što sam je bre? Hoću da stavimo ovdje. I krećemo, evo moja sestra. Mlađe sestre Tamare. Sad ćemo da igramo. Znači, uzet ću Moskala L ili MP. Uzet ću Skala L. Evo vas, MP. Što mi je ovako plako, ne? Yeah, baby. Evo je zato da nećemo stvari ovdje. Ne, minigun! Ja, baby. Jo, la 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 la! Možda neću dok ovaj izdroši sve betke. I ubija se. Jolene, za sutra idemo negdje. Gdje? Na, na, ovo bre. Ona, ona igra. Kažem na je. Jeste bit. Na bazin. Ja ću se spati. Šta ću sutra nositi? Šta ću? Ne, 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 sutra spati. Idemo. Treba ti bilo od mene. Treba da se ima sve. Da znaš što je naše. Žele pogledaj koliko imam. Od ponos na vodu. Gdje ću da koliko imam i od mene. Gdje? Nemoj bre da daš mami, će nam daj, ej ti da podelimo. Pa rekla sam, podelit ćemo. Ej ti. Može ovo da bude moje i ovo. Izvinite, ali pozdravljam. Završavamo ovaj video. Ćaos! Vidimo se u sljedećem videu. I ne zaboravite da se subscribe-ujte. Doviđenja. Ćaos!